Molim. Daj mi dževada. Hm? Dževada mi daj. Koga ti daj? Dževada. Daj. Momak, dževad izašao. Mogu ti ja sad pomoći? Moraš. Šta da ti pomolim? Gdje dževada? Otišao konju jedan jebote, bo blesavi. Gdje dževada? Vrši jebem ti majku budalastu. Daj mi dževada. Daj ti karna moja. Eto ga frištiru. Majmune jedan idiotski. Nema dževad izašao ovo. Gdje izašao? Otišao u pičku maternu. U pičku maternu. Stari. Šta je? Šta tebe muči? Muči me dževada. Dževad izišao ovo. Daj dževada. To dževad, boti dževad mater kad izašao. Daj dževada. Veri bane, nemoj jebavati se, nemoj. Daj dževada. Frajeru. Gdje dževada? Jebo ti dževad pičku materni. Jebo ti on žena koji budeš imao. Gdje dževada? Nema konju, majmune. Daj mi dževada. Ma daj ti karna moja. Daj mi dževada. Molim. Halo, Ja? daj mi oca. Koga treba? Ifeta. Samo malo. Halo. Halo? Halo, gdje si? Evo me. Šta rodiš? Kod kuće. Kaš dođe ono drva? Ko je to? Kaš dođe ono drva, nemoj me zajebovat, bo. Pa koga ti trebaš, gospodine? Tebe trebam, bo, sam ti plotio juče. Pa znaš li ti ko je? Znam ja ko je, nemoj me zajebovat. Pa de kaži ko. Jebote, otac prevarantski, hoš doći sutra. Halo, jebem ti mater. Kome je bolan? Jel ti znaš s kim razgovaraš? Znam, ja sam ti plotio, juče još policiju na vrata. Ma kome si platio? Jebujem ti bogomajku. Mrši jebem ti mater, ne znaš ni kome si dao pare šta radiš. Pa tebi sam dao još policiju na vrata, jebote otac. Jebem ti policiju i mater, znaš ti da je ovo Ramo Ćasurović. Pa Romo, i tebe trebam, policiju ću ti na vrata dovesti. Kaka drva, kaka drva? Jebote otac prevarantski, ješ čuo? Samo malo. Jebem mu mater. Halo, Ja, što prekidoš? jebem li ti mamu ja? Kome bolan? Tebi. Jebote otac prevarantski, ješ čuo? Halo, Halo, reci šta ti treba. hoš policiju na vrata. Hoću jebem ti policiju i mater i dijete kad budeš imao. Jebem ti bogomajku, jesi čuo, plotio sam ti. A kome si platio čoveče, pojma ja nemam, nemam ja ni prevoza, nemam ni kamiona, ni se... Jo, ću tebe, isjeću te, jesam ti plotio. Ma kaka drva? Isjeću te ko kurbon, jebote otac prevarantski. Jesi čuo? Mo, de mi reci ko ste vi? Ja sam Zio. Kakav Zio? Što ti uvaljivo? Jel znaš sad koji je? Koji? Pa Zio. Koji Zio? Što ti je zabio? Ja ti zabijem materi. Jebote otac Jebem ti prevarantski. dijete, jebem ti mater. Jebote otac prevarantski, hoš policiju na vrata. Jebem ti dijete kad se bude u stomaku ženinu. Pa kome bolan? Tebi. Olizo šupak, neđe da jedan. Jebo ti svoju sestru i mater. Jeboli te otac. Halo? Ja? Draga Mina, baci se bombu tu kod doma, jel tebe trnuo od tobe, jara, meni se sve sasu mozak. Kakva bomba? Ma eto tu kod doma, otišao mi mufit gor da vidi, hoće mu šta bit, Bože dragi. Ko je tu? A Mina ovdje izurože, zove da vidiš ošt. Pa ovo je Dobrnja. Pa ja Dobrnja gor kod doma, ono gdje igraju šta, bombu neko baci.
Stiži ba. Jes, Boga mi, znaš koliko me trznu tube, jara, bi mufid mi sad goročno s Reofikom da piju. Ne daj Bože, će mu šta bit. Koja Mina? Ma tu iz Čanića onda. Aha, pa nisam ja ništa čula, žena. Pa kako znaš koliko je treslo? Nisam, Boga mi čula. Joj, haj odo i ja. Kada je to bilo? Predo sad prije 10 minuta. O, moja žena, nisam Boga mi čula. Ko će bati bombu, draga? Pa djeca se igrala. O, moj Allah, olije. A nije nikom ništa bilo srećom, bila plastična bomba. Ja. Svašta. Hajde ja bez Allah i monet, haj svi su u redu. Ja. Ja, haj čuvaj. Ja? Halo? Dobar dan, kak ste? Dobar dan, ko je? Ima li Tanji? Ko je? Ima li Tanji? Opet ti zoveš. Slušaj, djete drago, nemoj više novi broj zvat, nema Tanje, zaboravi da postoji uopšte. Ima li Tanji? Dječko, rekao sam ti fino, nemoj zazrat više zvat telefonom ovdje, nema Tanje, postaješ napuran, jesi čuo, nemoj više da zoveš. Ima li Tanji? Slušaj, jebala te, nema Tanje kad ti govorim. Nemoj više zvat, ima li teb mame, jes čuo? Ima li Tanji? Ima li teb mame, daj mamu vamo da ja nešto kajem. Ima li Tanji? Naporan si, dječko. Ajde zađi na konak pa da vidim onda pa aj sa mnom, nemoj Tanje više dirati sva padat. Aj Tanji, ima li Tanji? Jes čuo, nemoj da ti ja dođem tamo pa švit, pa zube ću te štopati, jes čuo djete drago. Ima li Tanji? Nemoj mi, ojebo li ti Tanja da ti jebo i sve živo i po rođu i po broju, jer što djete drago? Babo, što galamiš? Hajde bježi djete u sobu tamo, hajde. Nemoj se, spusti tu slušalcu tamo kad ti govorim. Ima li Tanji? Nema šalje, spusti taj telefon, oduzmi liniju jebo se, konca jebo, u čmor. Jesi čuo djete? Ima li Tanji? Ide go... Ma jebo, ja ću ti poslat ja miliciju na vrata. Miliciju si ja poslat, Tanja, idi dones mobilni, zove on je od mobitela 92, pa će djete vidjeti s kim on ima poslaješ, čuo moli? Ima li Tanji? Pusti tu slušalicu, jebem li ti, da ti jebem i rodi broješ, čuo? Da? Alo, Luto, Pa šta s tobom, bre? pa baterija mi se isprazni. Sad sam turio na punjač. Slušaj, bre, Kaže, 439, njegov broj 443. 439-441. 443, bre, 3. Zadnje trojka. Koji svi, bre? 443, zadnje 3. Kako 5 zadnji da bude, nemoj me zabavaš. Pa nije 5, bre, nego 3. 438-431. Kakav 438, bre, šta je s tobom, bre? Si ti, bre, normalan čovjek, bre. Pa koji kaj 439-451? Brojeve, majku mu jebem. Pa 439-861. Ma kakav 861? Pa 439. 439. 443. 445. 6. 1. Isti, bre, bestrega, bre. Ama trojka zadnja, bre, 3. Šestica. Trojka. Pa de 5, ja kažem 5 i nije 5. 5, bre, trojka, bre, 3. 439 444. 443. A 343. 443. A koji svi ti, šta to?
Bože ljudi, Bože bre, da li si ti normalan bre? 438-443. 439. 435. Jao, majko Božja. Pa čekaj, nemoj me zajebavate. Pa ko bre zajebanci, ja pokušavam bre da ti kažem, a ti ne razumeš bre. Šta je to bre s tobom? 439-446. Ne 6, nego 3, zadnja. Zadnja 5. 3, Cijelu svesku ispisa, nemoj me zajebavate. 443, zadnja. 446. Nije 6, nego trojka. A petica? Trojka! A, četvorka. Trojka! Osmica. Alo be. Bre, šta je bre s tobom? Pa 439-449. Dobro, sve samo zadnja je trojka, 3. 439-443. Sad si jednu četvorku više nabrojao. 439-443. Ne 3, nema dve trojke, jedna. A nema uopšte trojke. Zadnja trojka, No, I can't be responsible. It ain't my fault.